Dobro jutro. Dobro jutro. A zašto ti piješ iz crvene, a ja iz bijele? Pa zašto sam ja dobro pijem. Ti si tak navikla, a? Da. Ja osobno nisam oko dugo spavao, ne pamtim, evo. Prošlo je 8, jel? A inače, ono, u pola 6 sam već ko ona sijalica budan i... Imamo se prvo vrat u krete, ja Ivana prvo jutarnju kao uvijek u krepu pijemo. I onda idemo nešto vidjeti da se kupi, da se jede, da se nešto pravi i tako snimat ću vam. Ajde. Još jednom dobro jutro. Danas ćemo ljudi snimat ovaj cijeli dan, jel? Pa tako da, evo, sad smo, kao što sam rekao, pili smo malo kavicu, pa je se malo išlo u trgovinu i tako dalje. I sad već otprilike možete naslučiti šta će mi to danas kuhat, što se tiče kuhanja. Ja i Ivana smo išli, imamo malo ovih azijskog ovog povrća, jel? Imamo ovaj sweet chili umak. Kupili smo si malo umaka od soje. Currya smo imali već u kući, jel, ovako mljeveno azijsko povrće, ovo smrznuto, tu ima ovaj miks. Samo što ću ja još ugulti jednu glavicu luka, pa ću ubaciti. I onda sad, znate kako, većinom sto kuha sa ovom piletina, puretina i tako dalje, ali ja i Ivana smo, evo, uzeli smo se malo ovoga laksa i onda ćemo malo s time, tako da eto. Tako ljudi, znači to je jako jednostavna. Ja ću to napraviti u taj što ima vezu, ta vam je relativno ovaj... Ja sam pola onog paketa tjestenine, kuham sa dvije osobe, 250 grama je onaj paket tjestenine, a ja sam ubacio pola, znači stoji nešto grama, zalit ćemo ih kipućom vodom. Evo ga. I one se relativno ovaj brzo ovaj skuhaju. To je tjestenina koja se najbrže kuha. 3-4 minute i one su gotove. Tako vam otprilike izgleda ova, jel, azijska tjestenina kad je gotova. Sad ćemo je normalno koji sve drugu tjesteninu, jel, samo ćemo ju ovaj ocijedit, malicu ćemo ju ohladit i 3 kapi ulja i onda za kasnije vidjet ćete onda nam je spremna, jel? Kako ide? Ide, evo, stavila sam ovo da se ti stavila. Stisao to. Majstor meni, a, za ove recepte, a? E, jesam, ja obožavam te azijske nudle sa povrćem, sa soja sosom, sa... Kako ti to palo na pamet, Bog ti dao da jedem? E, ne znam, dosta dugo nisam jela. Zadnji put sam jela možda prije neke 2-2,5 godine u jednom restoranu tu u Rosenthalu. Ovaj, jako mi je, inače ja to jedem uvijek. Kad god sam išla u azijski, ja jedem samo jedno te isto, znači... Ili sam jela na onom stolu, znaš što ide. Znala sam suši jest, ali suši mi nije toliko interesantan koliko te nudle. A znači malo lukeca. I onda nam dolazi povrće, jel? Ja. Mi smo kupili ovo smrznuto, gotovo, ali... Ju, što je ovo? Koje? Ovo, što je ovo? To nemam pojma. Neki... Nadam se da nema bambusa, bambus ne volim. Evo. Ovo ti je bambus. Ekt? Je, ali ne smeta, kad sam lijepo u... Nije ovo bambus. Vidjet ćeš da je. Ma nije ovo bambus, ali... Je, je. Pa ne znam, nema mi miris bambusa. Evo sad, lagano ćemo i povrće. Jesi vidla kjeserin tam što sam skup? E, nisam vidjela. Aha, evo sad. Mužić napravi pripremu. E, vidi, vidi. Kako to sve ide, a? Znaš šta sam još jednom jela u Badendorfu kod Intimeza? Šta? Jela sam pečanu patku u kikiriki sos. Koliko je to dobro, Alberto. E, savršeno. Čak mi u Badendorfu bolji restoran već ovdje u Rosenthalu. Nekako mi je jelo puno ljepše. Ako mene pitaš, ja sam više za kusku. Ja volim kusku. E, pa šta ja, mogu ja i jedno i drugo, ali nekako sam na patku naučila. Lagano, lagano, a? Pogledaj što je divno povrće. Dobro, ja volim ove maune što imaju unutra. E, tako volim maune. To mi je. Kuvane maune, one maune naše. To mi nisi jela kad bo ovo napravi. Znaš kako, nisam ja to ni godinama ni jela. Ja sam to jela kod djete prije.
možda 15 godina nisam to jela. Da znaš što ću napraviti sad jedan dan? Je, probaj napraviti, ja kad... neću reći da mi se onda neće svidjeti, ali kod djetetu mi se nije svidjelo. Kad se vratim iz Hrvatske, vas ću kod Turčina? Može, bio godoč, kako je fino povrće, stvarno je baš onako... Jer mogla sam ovog povrća jest, ali... Evo ljudi, mi nismo htjeli puno nudli. Babo, ono ima dosta. Či mene nismo htjeli puno. Mi smo htjeli da nam više bude povrća, ali dobro je. Opa da. Ti jaka vatra, ovdje smanj malo. Na lagim živim, a? Ima vidi pješine, što onda već. E, sada. Prvo ćemo malo krije. Čekaj dio ono sa bobicama. Ma ja smišti to i na ono veliko, ba. Ma nešto mi na ovo i ne ide. Ma ne ide, ja. Evo, ja ću ovako malo, neću puno. Mi smo kupovali ovaj, a inače mi ne patimo od tih da je baš taj brand azijski. Nego bilo je, u Reve smo kupovali, ja bilo je od Reve samo one velike, ali ja to nisam htjela. Jel, ko će to potrošiti? Ko će potrošiti, baš mi nismo sada jedemo svaki dan ovako šta. I soja sosa, nju bi čak skroz na kraju dodala. Pa i je sad kraj. I možeš otvoriti sa pomoći? Sa soja sosom morate paziti, ljudi. Mislim, u kog... Ne... I da, imaš i ribicu, evo, ja sam ti isjeko. Proću sve, samo da ovo prvo vidim kako će mi okus biti. Što bi Mirza rekao, maki neščice. Kinešćica, baš sam ja kinešćica. Znači, peršin. Ovo stvarno dugo nisam jela, a ja ovo obožavam. Ali sve jedno, jednom je bratu, tamo gdje smo... Ivana! Tamo gdje smo prije radili, jednom je probao napraviti. Ali nekako to nije to kad mi radimo. Ja ne znam što oni sve ubace. Aj, probat ću još malo ovako. Pa eti ja si naplatio porciju 12 eura, pa ćete biti to ne. Ako je zbog toga? Nemoj falati. Pa eto. Nije, nego nekako oni ko da nešto, imaju neki tajni sastojak, ljudi moji, oni kad... Ljudi. Evo, sad ćemo ribicu. Znači, vi možete lax, ne morate, ako ne volite, ne morate. Ma najviše ljudi to kajte, piletna, puretna radi. Pa da, ja sam inače to jela sa... Piletinom, puretinom, a ovdje je bilo samo od pol kile, a... Ču jednu vilicu, zna probaš? Pa, hoću prvo ovo sve izmiješati, tako. Evo, onda ide od slano. Znači, ljudi, ubacivali smo ribu sadnju, eto, čisto da je ne zdrobimo. Da vidimo šta smo mi to napravili. Ma koji Kinezi? Ma ja sam ljudi, stvarno je. Ljudi, malo bi mi, ja bi još malo soli čak. Pa ubac. Jedno tamo lijevo. Ajde, staviš bebe. A šta je na vezi? Joj, što je dobro. Kažem vam, samo nemojte pretjerivati sa soja sosom, jer njega ako stavite možete se slikati. Mislim, ko voli možete, ali inače ja ne volim baš toliko. Ma sve umjereno ba. Ljudi moji, koliko je ovo dobro. Ljudi, to vam je to. Wow. Ivana, ubit ćeš me od jela. Je, ajde da. E ljudi, evo ga. Ajde, Bobo, dobar ti tek. Hvala također, Ivana, draga. Nadam se da ćete se svidjeti. Oči kak neće. E, pa ne treba ovdje kaška. Ja sam mislila ovaj da će trebati kaška, ali dobro. Odlično. Ovo je toliko dobro. Dobro si ti rekao, sa laksom je super. Kas kameru da jedemo. We'll be right back.
Ma šta je nama bilo onako da smo danas uspavali, Ivana draga? Ne znam, ljudi, danas nikad se nisam u 8:30 digla, ali danas bome jesam. Jo, bome ljudi, već se skoro smrklo. A tek je 15 do 4. Bilo u DM-u, a? Ne znam, smijem to snimati. Smiješ to, ne smiješ. Šta ti je to? To je za čišćenje, za pranje lica. Jo, super valja, je to je što? Super, ko nije probao, slobodno probajte. Ovo je meni treća ili četvrta flašica već. Ljudi, iskreno i ja se s time umivam. Jel? Nije. Ništa ljudi, evo. Da i odjavimo ovaj vlog današnji, jel, bili ste s nama od jutros do sada. Evo, nadam se da vam se svidio ovaj današnji vlog. Pratite nas i dalje ako niste priplatili, pretplatite se, vani je bravo ljudi zima. Smrzli smo se. Baš smo se smrzli, dok smo ošli malo u DM, što sam morala kupiti samo ovo. Ovo vam od srca preporučujem. Kogod ima problema sa licem, slobodno koristite, jako je dobro, jako zadovoljna, tako da, eto. Gledajte nas i sutra, dragi naši. Da, eto, i sutra nas pratite i veliki pozdrav i pusa. Ćao! Herzlich willkommen in Rosenheim, meine lieben Freunde und Follower. Wunderschöne Stadt. Wir wünschen Dobbejena aus Rosenheim einen schönen Dezember. Dobbejena. Und einen schönen Abend. Sretni Glo- Abonniert die Glocke. Und bimmel die Bimmel. Oder da, oder da. Oder da. Oder da. Oder da.